Minja iz Butterwalda. Vaše pravo ime? Mici iz Butterwalda. Kako ste ušla ovamo? I gde su vam staratelji? Napoleon Bonaparte. On je dostavljač. A kako mu je pravo ime? Šta? Eto film napravio sam njegova komparativna. Vidi se, ja sam Don Quixote. I Sancho Panza. Šta sam pitao, šta ste već koste? Zbog jeste koste, znate. Neću ko sam. Reci. Neću da kažem ko sam. Čoveče, ne budi tako. Hoću da postanem gransman. A šta tako stoji na spisku? Kako lista kostiju, vraćamo se, idemo na drugi basketbol. Vraćite se u pitanje princip. Opet ti o principu, čoveče. Ne možemo nikako, gubimo sve goste. Uvertrize. Koje je vaše pravo ime? Ukvaj. Stani. Šta je to? Trojanski konj. Pravi trojanski konj. Baš star šešir, ne govori nam ništa. Samo malo. Dobro, vojnika neće biti na zabavi. Možda ima još nešto. Sad se najviše jednu dozvolu nemačnom državu. Preskoči dva. Glavi mozak. I treću piješ. Razvojimo se. Tu je Gina markirana. Ovo. Gina markirana. Tu pišeš... Greta, Falcon. Tu ne pišeš... moram da vam zahvalim na sve. Tu pišeš I vaša izdata sila. popratnica. I pipi, i pipi. Da, naravno. Proveri sve koje... Čekaj, sam se baš ne mogu. Što ja ne znam što to snimaš.